Šta će opozicija, i to ne samo u septembru, pitaćemo gosta dnevnika, poslanika sa liste SSP-a, profesora Fona Vladimira Obradovića, koji je inače dobra adresa da nam objasni šta je ovaj najavljeni Expo 2027. jer se bavi upravljanjem projektima i svojevremeno je ocenjivao Shanghai World Expo 2010. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dobroveče. Vi ste, kao što sam ja rekla u najavi, bili angažovani u okviru jedne međunarodne organizacije koja se bavi upravljanjem projektima da ocenjujete svetski Expo, dakle 2010. Kad ste vi otišli tamo, šta vi dobijete? Vi dobijete neke papire, pa na osnovu toga pratite projekat i kažete aha... Da, mi smo prvo da kažem, dakle, ocenjivali taj projekat pošto je on završen. Dakle, kada se završila svetska izložba, to je ex post ocena, dakle, nakon toga svega evaluacija kako je upravljeno tim projektom i kako je sve to teklo. Mi smo otišli na poziv kineskog upravljača tim projektom i nama su dati na uvid svi papiri, sva dokumentacija od inicijacije, od početnih faza upravljanja tim projektom, pa sve do zatvaranja tog projekta, gde smo mi, dakle, pored toga što smo prošli kroz tu dokumentaciju, imali intervjue, odnosno razgovore sa svim ključnim učesnicima koje smo mi smatrali da treba pozvati na razgovor, obišli sam projekat, videli kako sve to funkcioniše i na kraju dali naš sud međunarodni, kako je tim projektom upravljeno, šta može da bude bolje. Dobro, a šta je ovo što smo mi videli, što je predsednik predstavio? Je li to projekat ili je to... Ovo što je predsednik ovih dana predstavljao je negde malo između Trumanovog šoa i ono kad za Božić koliko varnica, toliko parice i tako dalje. Dakle, on sve tu nešto priča. Međutim, ako bismo se držali ovog što se tiče Expo, on je tu nekako ubacio i stadion i neke druge sadržaje i došao do 12 milijardi, ako se ne varam, investicije, što je nenormalno mnogo za jednu izložbu te vrste. A koje vrste je ova izložba? Evo, stranka Zajedno kaže, to nije svetska izložba, već sporedna smotra iste franšize koja je ove godine otkazana. Dakle, postoji takozvani World Expo. To je ta glavna izložba i ona se održava na svakih pet godina, na nultu i petu godinu, znači 2010. 15. 20. i tako dalje. I to nije ovo. Dakle, to je ta velika svetska izložba. To je ona koja je bila u Parizu kad je napravljena Eiffelova kula 1900. godine. Ovo je specijalizowana izložba koja je manja po obimu, karakteru, broju posetilaca, svemu, i ona obično ima neku temu. Ja sam bio i 2017. u Astani kada je bila ta mala specijalizowana izložba, manja specijalizowana izložba, i ona je bila tada posvećena obnovljivim izvorima energije, ako se ne varam. A ova koja treba da se desi u Beogradu je najavljena kao tematski da će biti posvećena sportu i muzici i uticaju na društvo, ako sam dobro razumio. I šta bi u stvari bilo logično? Da li da i postoje neki papiri za taj plan koji smo mi čuli, u kojem ima svega od dela železnice, ne znam, metroa, hotela, pristupnih saobraćajnica i tako dalje, i da to neko proveri i pre nego što projekat počne, jer vi očekujete da će to... Da ja to ocenjujem sada kao ekspert iz Međunarodne asocijacije, prvo pitanje bi bilo kako ste vi do ovoga došli, ko je odredio ciljeve ovog projekta, ko je doneo odluku da se sa tim uopšte krene i koji je obuhvat tog projekta, ko je podneo tu aplikaciju i tako dalje. Mi sve čujemo od predsednika, a to sigurno nije adresa koja makar po našim zakonima to treba da uradi. Tako da bi prvo pitanje bilo da li ste uključili javnost. Ako niste uključili javnost, vi tu u tom ocenjivanju gubite jako puno poena, govorim dakle o međunarodnim standardima. Dakle, javnost mora biti uključena u donošenje odluke. Dobro, ali znamo kako je, i sad evo čuli smo taj plan. Da li vama zvuči realno da se sve to može završiti za tri godine? Nema šanse da se to sve što smo čuli završi za tri godine. Ne govorim samo o Expo. Ako njega izuzmemo, to je možda moguće. Gledajte, Expo je zapravo jedan veliki sajam. Kao što imate sajam automobila, ovo je sajam država na neku temu. Tako da to nije nemoguće. Međutim, sve ovo što je ostalo navedeno, to su završetak gotov. To znači da su svi ljudi koji treba da rade u tom sistemu zaposleni, obučeni, istrenirani, obavili probne radove, probne operacije. Dakle, kad se otvore kapije, to sve mora da funkcioniš. Dobro. A čemu služi onda ova priča? Kako to vama izgleda? Znači, mi smo u okviru toga čuli da, osim da zatrpa aktuelne teme, naravno, mi smo čuli da zemljište sajma je prodato Beogradu na vodi, taj ugovor je tajni. Je li vama ovo liči na kampanju ili na korupciju? Ili i na jedno i na drugo? Ovo prvenstveno liči sve na
korupciju, odnosno na angažovanje javnih resursa za privatne džepove i privatnu korist, a predsednik Vučić i SNS, oni su non-stop u kampanji. Dakle, oni nikad sa kampanjom ne prestaju i to stalno ide, tako da je on u non-stop kampanji. Dobro. A jeste vi zadovoljni kako kampanju vodi opozicija? Opozicija još nije u kampanji, izbori nisu raspisani. Tako da vi čekate da se raspišu izbori pa da krenete. Šta radite pre toga? Jel ste vi zadovoljni kako, evo videli smo sada i ovu temu, šta u septembru, protesti, bilo je jasno, golim oko vidljivo, su na niskom broju ljudi funkcionišu. Jel vama jasno kakav je plan? Vi ste tu ključnu reč rekli, dakle oni funkcionišu i mi smo mogli u junu, da smo imali ovaj razgovor ili julu, da sa svim egzaktno predvidimo da će broj ljudi na protestima tokom leta da opadne. I to dakle nije nikakvo iznenađenje i to ne može ni da se tumači kao pad interesovanja za zahteve protesta, nego je prosto takav period u godini, ne bih na to trošio vreme. Ono što ja lično mogu da vam kažem jeste da mislim da su ovi protesti jedna vrsta gandijevske borbe i da ovde je ključna istrajnost na tim protestima, istrajnost na tim zahtevima, a ne toliko brojnost. Da li je, dakle, neka hiljada više ili manje ovog vikenda ili ne, to ne mislim da... To je jasno, ali mislim da je to jasno i većini naših gledalaca sigurno, nego ih zanima pravac. Protesti čak i šire, pogledajte po Srbiji, pogledajte manja mesta, pogledajte šta se tamo dešava. Tako da ja mislim da se energetski gledano ti protesti intenziviraju. U redu. Ali ja vas pitam za ono što je pravo. Znači, to gledalci znaju, ljudi razumeju, leto je, manje ih je i tako dalje. Ali sve te ljude zanima, pošto svi očekuju da se u septembru nešto desi, pa šta će to da se desi? Hoće li da se promene, ne znam, kao što sad čujemo, svi zahtevi pa da budu preformulisani u jedan? Hoće li opozicija da reši tu da napravi neki savez u jednoj ili tri kolone? Je li ima nekog plana? 15. je avgust. To su dva odvojena pitanja. Dakle, ovo oko kolona i to su već predizborne stvari, ukrupnjavanja, organizovanja, štabovi, izbori, kampanje i tako dalje. To je druga tehnika. A vratiti se na ovo, izbori nisu raspisani. Ne znamo da li će biti, koji će biti i tako dalje, pa da sad ne polemišemo. Što se protesta tiče, pa evo iz vaših priloga i sa drugih televizija vidimo da imamo zaista pluralizam ideja i jako puno predloga šta sve može da se radi. Da ne ponavljam sada šta je rekao profesor Lajta Janković, šta je rekao Miki Aleksić i tako dalje. Što znači da postoji jako puno ideja šta treba da se radi. Opozicija, ja govorim o onome što sam ja mogu da čujem i vidim, a to je dakle ovaj parlamentarni deo opozicije koji tehnički pomaže i organizuje proteste. Sve te ideje iznosi na sto. U jednoj otvorenoj debati se o tome razgovara. Zajednički se donesu zaključci i bez obzira da li je neko bio za to više ili manje ili protiv, ono što se dogovori, onda se tako postupa. I to je za mene zaista prijatno da to u tom smislu jako lepo funkcioniše. Ja mislim da će i sutra već biti saopšteno kakav je plan za naredni vikend i tako dalje. Samo ću još kratko iskoristiti. Sad ste pomenuli da ste u okviru tog parlamentarnog dela. Vi ste član i odbora za prosvetu. Jel vi znate šta je urađeno na pitanju bezbednosti od 3. maja i tragedija do sada? Mi smo juče imali priču o tome kako je nekim školama su stigla neka uputstva za neke projekte. Ja ne znam to ni kao roditelj, ni kao troje školske dece, ni kao narodni poslanik, ni član tog odbora. Od tragedije koje su se desile početkom maja do danas, nijednom odboru nije prisustvovao nadležni ministar. Prvo je to bio Ružić koji je dao ostavku, pa je onda bio u prelaznom roku Milićević, sada gospođa Đukić Dejanović. Dakle, oni nikad nisu došli pred odbor da o tome razgovaraju. U poslednjem izveštaju koji je dostavljen bio je zaista jedan mali pasus o tome u kome se samo pominje da je uspostavljeno savjetovalište. Ja sam od izvestioca iz ministarstva, što je bio državni sekretar, rekao da ja na osnovu tog izveštaja smatram da oni ništa više nisu radili, jer je to ono što stoji u izveštaju, i zamolio ih da to urade i dopune, da napišu šta su uradili, koji su planovi, što je vladajuća većina odbila, izglasala izveštaj takav kakav jeste. Tako da mi te informacije nemamo. A biste vi očekivali da počne školska godina štrajkom? Samo još ovo dozvolite, jako je bitno. Pored toga, mi smo zvanično 6 poslanika opozicije tražili sednicu odbora na kojoj bismo o tome razgovarali. To je predsedavajući Atlagić odbio, ograđujući se nekim formalnim razlozima da ne postoji propratni akt ili tako nešto. Znate već kako oni to rade. Tako da su odbili da o tome razgovaraju.
Dobro, ako poslanici ne znaju šta je urađeno po pitanju bezbednosti, ako roditelji ne znaju, ako nastavnici čekaju odgovor na pismo koje su poslali u julu mesecu i još nisu dobili od vlade, da li bi vas iznenadilo da školska godina u stvari počne štrajkom? Ne bi me iznenadilo. Školska godina jako često počinje štrajkom. Da li je to dan pre ili taj dan ili štrajk upozorenja. Dakle, to ne bi bilo nikakvo iznenađenje. Mene, nažalost, ne iznenađuje što ništa nije u prethodnom periodu suštinski urađeno i što mi zapravo u školsku godinu, da li će biti neki dan štrajka ili neće, možda manje bitno, ali ulazimo bez bitnije promenjene bezbednostne situacije u školama. Ali ulazimo sa besplatnim udžbenicima u Beogradu. Malo pre ste pomenuli da ste otac troje dece. Pretpostavljam da je to značajna ušteda za budžet kad imate troje dece u školi, a evo, grad će obezbediti besplatne udžbenike. Je li vam jasno kako to u Beogradu može, a ne može, ne znam, u Valjevu, u Nišu, u Kraljevu? Jasno mi je, to je gradska mera. Dakle, iz gradskog budžeta se kupuju ili je najavljena kupovina tih udžbenika. I to jeste olakšavajuća stvar za svaki roditeljski budžet. Međutim, to ima drugih nekih stvari koje se ne rešavaju. Naprimer, zašto se te udžbenici preskupo plaćaju po komercijalnim cenama, zašto se ne dostavljaju u online formatu, zašto se ne uvedu neki principi cirkularne ekonomije pa da korišćene udžbenike od ove godine možemo da koristimo itd. Nego mi se opet ovo, iako je, kažem, olakšanje za roditeljski džep, jedna mera koja ne štedi državne pare, već ih presipa iz republičkog budžeta u privatne izdavačke kuće na veliko. Znači, opet korupcija neka. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je samostalni poslanik sa liste SPS-a, profesor FON-a, Vladimir Obradović.